Tata je vitez i tera svaku muku, on pruža ljubav deci i nikad ne podiže ruku. Ovo je deo jednog od nagrađenih radova učenika staropazovačkih škola na temu Imam pravo na zaštitu kao završnica projekta koji realizuje Staropazovački centar za socijalni rad. Moja poruka je da ne treba da se vrši nasilje i da bi to trebalo da se spreči na bilo koji način koji je potreban. Ja sam pisala sastav i poruka je da ne treba da trpimo nasilje i da treba da se pomogne ljudima koji trpe nasilje. Treba da zaštitimo sve okolinu koja trpi to nasilje. Za nagrađene učenike svih 10 škola te njihove nastavnike uručeni su prigodni poklon i organizovano je putovanje u Sremske Karlovce. Deca doživljavaju, možda nismo toliko ni svesni koliko deca prožive sve ono što se desi u kući, pa jednu najobičniju svađu možda između roditelja ili između braće, sestara, deca to doživljavaju na svoj specifičan način. Kažemo, roditelji i mi odrasli često nismo svesni toga da nas deca zaista pre svega gledaju. Staropazovački centar za socijalni rad projekat Ima pravo na zaštitu sa fokusom na sprečavanje porodičnog nasilja te osnaživanje žrtava po izlasku iz nasilja uspešno realizuje od 2017. godine. Brošura koja i nosi naziv projekta sadrži i nagrađene radove učenika. Interesantan je pogled, to jest priča o nasilju iz ugla deteta. Deca su nešto, verovatno iz nekih ličnih saznanja o tome koga poznaju ili nešto znaju. Možda je nešto bilo i uopšteno, onako rečeno. Sve škole će dobiti sve mesne zajednice, centar za socijalni rad i to će biti u promotivne svrhe ovoga centra i nekim javnim institucijama. Dakle, uradili smo neki 300 primjeraka. Kroz projekat Imam pravo na zaštitu, tribine je posetilo više od 800 građana i saradnika, a neki od komentara navedeni su u brošuri. Ova predavanja su odlična, saznala sam dosta o svojim pravima, što i jeste cilj svih održanih tribina, da žrtva zna da nije sama i da iza nje stoje institucije.